Poslije 6-30% skupljete čovjek. Oni necrpni 6 sati. Boga drago, pa mi se zabijemo u santu. Pazi Bebiću. Pak se Bebiću. Pak ruku Bebiću. Šta nam radi Bebiću? A gdje ste gor, boli krbi? Samo gdje ste gor? Ovo je voda kriva, voda voda. Šta radi? Ajde, voda. Malo moju stranu, pazi, Veso, malo moju. Pusti ga malo, bola, nek plovi. Pusti ga, bebi. Ajde, Dodo! Ajde! Ajde! Maki se Bebiću, Bebiću! Jeste, dale. Ajde, polako, ajde. Stiže mladoženja zadnji. Krvi ti sebi, sti tvoja kamera. Krvi ti isto je pa. Kako će tu ući vezat? Nema Boga Isusa da će ući pravilno. Ajde vidim. Ezbi će mi ući ovo. Di ćeš, a ja se moram... Zoni hitnu! Opet parkovi ono. Daj spasi neko. Je dobar ben. Pa ti si kad si tresa rukom. Oj, javno poduzeće parkovi. Pa vidiš. Gledaj, vidim. Družan, oto ti. Aj, penji se Veso. Di će se Veso penjat? Ima tamo, ajde Veso, ajde ja. Ajmo veslat, ajmo dečki, veslanje! Dosta je vaše zajbancije! Ajde, veslanje! Daj veselcu! Ajde, ajde, ajde! Ajde Veso, ajde! Ajde Veso!
Ajde Veselko. O, to mi je. Tu se stiže Veso. Tu se dobiva prednost. Ajde Veso. Čekaj. Ajde Veso, ti svoju stranu, ja ću svoju. Ajde. Andiamo Veso! Andiamo! To Veso! Vai. Čekaj se! Sve vidiš, evo, i šta bi si čovjek sad?